Lijepo. O, narode, gledaj ti sad ovo. Degustatori su stigli. Lijepo izgleda. No, je se... Ko ti još čeka? Ja sam se reći probudio kad sam čuo pitu. No, je se tamo probudio. Imamo, znači, pita broj 1. Čime pita koja? Broj 2. Čime je koja? Ovo je sir, ono je kamper. Ovo je krompir, ovo sir. Onda imamo malo kobasice. I umeđu vremenu, u prvom vidu vam nismo... Snimli, ali evo napravili smo vamo i salate. Ima i ovako i luka, ima neko voli. Ima i luka, voće. Ima znači svega. Mogu ja ovako, a? Vel ne smijeta. Pa možeš to reći. Ja jedna teka da rutkam. Šta ćeš ti ruckit? Moram dva noža gojem tamo. Ili jedan je dosta da ne pegamo. No su onaj rebrasti mali, Ivana. Jesi bio dobar? Dobar dan. Pa di se, Lutko? Wow. Ej. Ja nisam znao da ima i dvije. Imate jedno ovako redano. Evo sad. A jedno ovako. Koji, koja? Šta je? Ovo je sa sirom, a ovo kažu da je s krompirom. I još ću jedne i druge, da vidim koja. Zašto dvije pite, majko moja mila? Lijepa, takav video. Ha? Mi smo vama rekli da ćemo snimati neku pit. Nisam ja znao kako ćete, a dvije nisam ni znao. Alo, rekao, bit će video interesantnije ako budemo pravili dvije, znaš. Čekaj, je li to domaći ili kupovnički? Domaći. Nećemo se zafrkavati. Ljudi, pa šta je to? Ljudi, dragi, pa šta je ima bilo? Jesi ti spavao, Lutko, kad sam to radio? O, bome nije. Nisi. Može, ja sam njima rekao, ovako soli, ovako bibera. Da. Dići. Čekaj, ajde sam da ovu izrežem. Slobodno si, slobodno se ti uzmene kura, Ivana, ja volim da si... Koji pravi pit? E pa, ajde vam prvo recite kaka je vama, koja pa poslije ćemo o tome. Pa možda je isti majstor radio jedno i drugo. Pa možda, možda je. Možda je to isti majstor radio jedno i drugo. Dobar tek, ljudi. Thank you very much. Nismo baš utempirali, jedno pol sata. Pa sjeti domaće lišće. Evo, sine, ide odmah. Ovo. Ajde, joj, evo, ali je hrska. Koju ćeš ti mišiću, hoćemo sirnice i tebi možete... Ti je neki sir dobar unutra. 3,99 pol kili kušta tog sira. Baš je neki dobar. Nemoj zajebava, stvarno ti je nešto hrskavo. Baš je neki sir... Evo ga. Jedno pitanje. Jeste vi to radili, onaj koji je zamijesio tijesto, jedno tijesto i zamijesio za jedno i za drugo ili kako, ili svak svoje? Pre vi vrece koja je vama bolja, šta vas briga, kako smo mi? Gdje me malo salate, da sam mi malo čulka. Alberto, ja to ne mogu tako, sad čekaj malo da malo pojedim. Ja ovo želim. Je dobra salata? Je. Znači mene je, ja jedem pitu. Pa da, probaj. Jer on pravi da znaš, kaže je. Pa mi sam se... Je. Svako... Znaš šta, probao sam i jedno i drugo. Dobre su vam pite, idu što mira. Ostavi ovo i da ćeš i mene Alberta luka. Neka, ne znam zašto ja volim luku za sve. Ja isto. Ja toliko luk volim da... E, moram uzeti novi komad za njega, ja pobiverila ovaj. Evo si, hoćeš tanju Ivana za njega? Ne treba. Lutko, hoćeš salate? I rekao, hoćeš ti luka? Znaš šta ovo, ko od onog pajde iz Sarajeva, Ivano Šluka, ko od onog pajde iz Sarajeva, ispod sača? Samo nam je falio sač. A dobro, ali je dobro ispalo. Kako je ovo sir? A to je u turskoj radnji. U turskoj radnji, neki nacrtana baš na njem pita, pa je sad. Neki je dobar sir. Dobar ili ne, gospodo, tako vam je kako vam je. Nja. Ovo je dobra. Nisi izvadila sve krompira. Ajde, da pojedim prvo ovo sa sirom, pa će onda izvaditi. Ma jedno i drugo jedeš, isto vremena. Ne mogu tako, kako će znat onda što je jedin pit. No, kako je dobro. Kaži jedan, ako jedan. Odlično. Jede i on, da? Jel jede sirnicu malo, šta jede? A dušo slatka, osjeti se domaće lišće. Pa stvarno ste razvijali, jeste? Jesmo. Gledajte prošli video pa švite.
Jer ima, ko zna, namontira dobro neke... Daj, mama, reci, daj. Hoćeš malo krompirića? Možda, u mene što je... Miroš, mi će izvati sa krompirom sad, vidim. Hoće, hoće. Dajem sam tvoj grac. Hoćeš ovo od kraja? Može, može. Čekaj, da smo vas, nismo ništa jeli, mogu prijeli. Nismo ništa jeli, je. Pa što niste jeli dok niste? Niste jeli, niste morali čekati. Ne, hoćemo da... Da vidimo vaše reakcije. Da gledate u oči. A što rekla Mira, ovo je sir, vidi kakav je. Baš je neki sir. To ljudi, vidite kako. Stvarno neki jako dobar. Sad ja znam koji ja. Ljudi, jel ima vas koji solite pit kad jedete? A to... Ja, mi smo ne... zbog noje. Mi smo zbog malo plaši pravili. Pa neka. Dobra je i ova pita. Dobre su oba. Sad se baš najste. Je bom. Jel ima friške za frižder? Ima. Jel još neko želi? Ne. Dusica moja cjerka, vidi ti mene. Jednu pitu je pravo, jednu jednu pitu drugu. Ja sad trebam reći koji pravi kakav je koja. Ne, ne. Šta treba sam? Možda koja ti je bolja. A koja mi je bolja? Jebe, to je teško. Dobri sobe. Dobri sobe. Tu, u dlaku. Sad ćemo da vidimo. Sa sirom je dobra. Ja, kako da nisam godinama jela. Evo ja sam sad isprobao sirnicu. Ovo znači nije baš kao naš sir. Sir mi je specifičan. On je ukusan, ali treba... Kad s ovim sirom radiš, možeš komodno pola sir, pola kajmak. Ja, on je malo više ko... Sublji. Ali je jako ukusan. I smiješ malo jači pomasti kad on radi. Ja. Smije sam bolje. Ali je dobar. Dosta ukusan. Dosta je dobar. Što si rekao, možeš ići pola kajmak, pola sir, slobodno. Mm. Ali je ukusan pravo. Lišće vam je jako dobro. U stvari, jedem sa sirom. Meni je dobra jedna i druga. Ali... Možda ću ja više okrenuti piti s krompirom, zato što ja volim piti s krompirom. Eto, samo... Ali jedna i druga mi dobra. A meni je... bolja sa sirom. Evo, hajde. Nemojmo da udari, jer će ljudi gledati sam. Ja sam znala ovako kupiti u pekeraju i da ima unutra sir i točno ovako bude unutra ono kao sublje. Možda on tako i treba biti. Jer to znaš da se ne razvije, ne znam. Ja sam sad... Ali on je meni super. Evo, budući ja kad budem pravila, ja sigurno rad sa ovim sirom biti. On je ukusan. Ne, ja. Ali pola, kaj ima pola sir? To što ti kažeš, odmetem... Nekog sam lupila, prosto... A nije, sto. Ma dosta nija koji, kad radi baš pik, baš sam vidio suh ovako bude. A vidi njega što se... Umeto si i on, ovo i po kosu, masala, bit će pranja kose večeras. Je, luk ljut, je. Maručke luk ovo je. Iva. Ne štrnem sve, da. Pa polako, hajde. A štaš ti, Ludko, vidi ti malo salate? Meni je stvarno obe pite, ono, baš dobre su pite, dobre. To je u... Jedino što ja volim više s krompirom. Eto. Jer ja kad za sebe pravim, ja bi sigurno uvijek pravila sa krompirom, a
A volim mi sosiram, nije da ne volim. Ma, sreće, jel? Evo, Miro, aj molim te. Daj sad, ko je pravio šta? Ja sam Ivana, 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 evo, Ivana, evo. A Ivana s krompirom, jel? Evo. O, vidi, Ivana, vidiš ti. Znaš ti da ja... Molim da. Šta znači? Šta je bila? Ukusne spit, ali osjeti se domaće lišće, što je je. Ah, čuj. Spitar, ovo će... Jel vam trebalo dugo vremena da razsijete pit? Cijelo prije podne, molim te mazno radili oko toga. Stvarno. Ubili se kuvajući. Života. Daj mi još da kompiramo. Evo palca mama svijetli za sve, molim te. I meni je sad, evo sad, da vam kažem, Ivana je pravo šampirušu, ja sjednicu. Ja isto više volim šampirušu, ja sam veliki fan krompirušu, zato mi je ovaj bolja. Krompiruša. Sirnica mi je dobra, i ovaj sir je ukusan. Ali komotno, znači u njega može ići samo polovica sira ostalo da bude ovaj friš keze ili kajmak. Tako, i treba više jaja roknit. Ja sam dva ubacio, imao sam tri u kući, jedan malo napravio za ručak, dva opit. Više jaja, ali dobra, ali to su već s tim sirom kad nisam radio. Zašto sam ja rekao da je meni? Meni je ljepše tijesto ovo. Znam sam pitao, jeste isto tijesto radili? Nije isto. Nije. Ovo mi je tijesto drugačije. Pa jedno što je... Njegovo je bilo meče, već moje. Ovo je tijesto drugačije. Ma je jako tvrdo ispalo. Ja nisam za ljevu pitao, ona je. A šta sako i sve, i zakuha ovo, da, sve? Sve što. Ovo je tijesto nekako drugačije. Hrskavo. Baš ono hrskavo, hrskavo, oko ovo... A ljudi, vidite. Ovo je sirnica po mom ukusu. Što? Nije, ni masan sir. Ja volim masni. A, znaš kak sam pomastio? Ljepši mi je masni. Ja sam pomastio i to dobro pomastio opet. Ali ovaj sir... Sir je suv. On je sam od sebe, on je posuv. A treba staviti više jaja. Imamo dva jaja u kuću pone. Nisimo jaja. Kak ti ono me kažeš? Ovo ti fali jaja. Aha, pođe ga. Znao ga. Ej, djeci, macane. E, se umazio sad. Ivana, kak ide? Ja, moje tijesto je jako teško. Ja više volim s krompirom, ali ovo mi je drugačije tijesto. Ovo mi je više privuklo tijesto. Slične su one, to sve samo je drugačiji art, ono, malo kao... Na drugačiji način. Malo je nešto drugačije. Drugačije. Ja toliko volim pitu, da ja... Definitivno, ne mogu neke mane naoč, nisam i tam. Ne, ne. Što sam tako malo da opiti? A majke, ti nam meni sad je voliš ni komad. Bože drag, pa ko će pa isloko biti? Nije bi ti to, ali ljudi moji, vidite koliko je od mene ostalo, vidite od mojih, pa sad... Ne, ja sam rekla... Zato što smo, ja i ona više volim s krompirom. Ja sam rekla da ja, ako biram koju ću pitu jest, to je pita s krompirom. Ali ja da kažem, Ivana je danas definitivni pobjednik, a reći vam zašto. Njena pita je bila zajebanija za pripremu, dok ona pripremila krompir, dok je isjeckala krompir. Nije ni redna, nego isjeckala. Oprala ona kompletno suđe i sve. I još uslovi, među vremenu i malo hranila i tako da... Nije. Ja. Moje tijesto bilo. Nije. A neću reći ko kamen, nije. Ali ja sam rekla, mene briga, ja sam zalijem pa kako god. Ivana, važno je... Šalim se. Važno je se snaći. Nije bilo tako kamen, ali malo sam tvrđa za mjeno slo. Nikad nije sam tako tvrđa. A znaš kako, Ivana, da bi čovjek uhvatio nekakav omjer kad radi pitu, moraš ti malo redovno ispraviti. A mi razvijemo jednom ugodni i onda i ne bilo. Jel tako ili nije? Ma neko ko radi non stop, on točno ono odokativno zna koliko će čega dodati, ono ide. I što mama me rekla, pod rukom moraš osjetiti, a ja... To moraš kao često ti osjeti pod rukom. Ali je dobro. Ne, Ivana, ona je odlična, samo što moram recimo reći koja mi je bolja. Više me privukla, tijesto me privuklo, a što rekao, ali sir, malo je posu, sir, ali je dobar.
To je takav sir, jebe ga. Takav sir, ali dobar. A mi želim tako. Ja ne volim da je malo... Ja sad napravim... Tako je, po meni sir ko što ovaj ovim antipasti paprike. A nije, ovo je fresh case antipasti, ali... Ja bi u ovaj sir samo još više jaja na ruku i ulja. I pola količine da bude kisalo vrhnja, ne ovaj... Gdje se vidi u turskoj radnji ako kupiš gotovu pitu, da isto ovako da izgleda sir unutra. Da. Da oni rade točno od toga sira. Oni rade tako. A nigdje ovdje ne mogu nam sira kod onaj kod kuće, onaj kod nas. Kod onaj posljed zagrebački, jel? Ma u mene, ja znam kad je tu baba pravila, ona je kupala u kesi neki sir. Materi moj. To je neki osječki bio, u vrećici sir budi. Ono je rahlo ku meć. Zagrebački je već isto drugačiji. I u Zagrebački moraš dodati kajmaka. Ja znam da... Ja u svaki sir dodam kajmaka koji pravim. No. Nijednu pitu nisam napravila da nisam dodala kajmak unutra. Jer ono malo rahlije bude. Mm-hmm. Mm. Ja sam se najela. No, a šta ti kažeš? Ajde, ovaj komad moraš pojesti. Dobre su. Dobre su pita ove. No, dobro, nije nikad pita bila da ne valja pojesti. Dobre su, a šta su? Ovo jedem za ručak ili za večer. A... Šta ba za večer? Ovo. Baš ti planiraš i večer, jes? Pa ove, pa šta ću sad se pita? Pa dobro ću sutra ući. A na poslu. Jel radiš? Radiš sutra. Mm-hmm. Jedino prije posla. Sigurno će u ta doba. I tak danas se zdjeta pokvarila. Pa dobro, ako ništa drugo nisi, ono... Ne čuj ga. Bođe. Bođe, bođe, bođe. Ajde, dođi vama, ne mogu. Dobra, dobra. Mislim, kad bi neko pravio svaki dan biti stromper, me mogu se. Pa ja, gdje si ti pametna? Ja, što ne? Ja, Same prosute koje je pobjednik, ja. Vidite, koliko kod mene ostalo, koliko kod mene. Jesu ne bave prije bile dobre žene, bože dragi, vas da nešto kuhale radila. Duhaj, vi ti si baba. Alo! Pa te babe, bila sam ko... Za mene baba kao žena sjedi u kući. Sjedi u kući u mjerovni i onda napravi. Alo, Rucki, Rucki. Jel Valjana? Jel Miro. Jel ja li šta sjedi? Možemo prosti. Jel, jel? Veliš, kak me dirneš, a? Sve jedno. Ti ko ona, što je rekla, daj mi je naći neku, kaže babu, da mi splete, kaže, ono, zimske čarape. A kaže, ne, šta je? Pa drago, kaže mama. Pa kaže, i ti si baba. Ma kakva ja baba, kaže baba. Ja ti Mira pjevam onu pjesmu, ko godine broji, starosti se boji. Ti to što kažeš. E. Ovo je dobro pita, jebote. Sve vam je dobro. Salata, pita. I ovaj luk dobro ide u stol. Ma ideš. Koliko sam se naplakala, čik ti bilo pa red da ne ide. E, no, ja nikad ljuči, čak onaj šalote, onaj kao jajasti, nije toliko ljud koliko je ovaj bio danas. Ja budim to nekad. Katastrofa, e. Dobre, Ivana nije rekla što si ovo pite jeo, više nema. Nema, dogodne. Ma, pita je. Ma, pita je. Je, dobro što Albert kaže, to stvarno moraš raditi. Ma, bar jednom tjedno da bi da. Ti konto, ono. Ja moš ti ba to, mislim, to malo treba praksije. Ja znam, moja mama prije kad pravi pitu, pa Milina ženu gleda, tu i šta radi, uklagio majku, me uzme bak nešto, pa ga vako ono, pa ga uče tamo, mam, pa vako pruži mi stoljak, pa onda pit, jel da? Pa ja kad bi onak uzadno oklagio i ta mama, mene bi bako očišla. Šta pa, mi s onom malom oklagijicom, povuc vam, povuc tamo, dok ja razvučem pa tamo... Pa imate vi veliko oklagiju.
Pa ima. Ima, pa ima. Pa ima, šta, stvarno? Pa ima. Evo, da ja s onom vamo, dok povučem, mama mi se skupi sve. Evo ga. Ja, pikilice. Što često pravimo, ne znamo ni da imamo oklagiju. Pa ima oklagija. Ja. I to oklagija od moje mame. Eto, moj Albert. Joj, draga, mama još nijednog stavu sad mi se ne pravila. Hajde, njam, njam. Mami. Važno je da si ti rekla da je od tvoje mame, a što nisi pravila, to nije ni važno. Govorila ona meni uvijek tako kad pravi učice Balamira. A šta si? Gledaj. Šta si ti rekla? Ništa. Gledala. Pa, kad rekla mama, znam, nemam šta učice. Njom, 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 njom. Ja. U meni sam i ja, ja sam spremna. Evo vidi koliko je ovaj stona kad razvija pitu. U njoj bi još ovoliko ovako poviš dole ovako bilo onoga. Ona je li da to onako vuče? Kad pođe vuć, ona vuče, vuče. Nema se. Kraja listi. Još, pa kućiš više, ne, nema. A veliki ovak stol. Pa šta što ona za, sa mnom ovako priče, ona zakuhava onu pitu. Nikad ono ne gleda ovako na toliko uzdjel, ima osjećaj. Da, da. Pravi. A ja, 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 da. Ja. A ja kad zakuhavam da ovako gledam, da li ga treba, još ne treba. To ko zna naprav, to je stvarno umjetnost. Stoje prakse. Ne valja ni ako je previše mekano, ne valja, ali tvrdo. Ako je tvrdo, može na oklaviju, samo moraš ga odmoriti. Moraš ga dobro odmoriti i ide. S oklagijom trebaš znat rati. Lako, ispričavam se, lako ti ono razloči. Ajde oklagijom razloči. A nije problem i to. Ma jebe ga naučica. Moraš poprašnjati. Pa da, možda je lakše čak oklagijom. Lakše oklagijom, zašto moraš? Znaš, moraš ga okretati. Joj, narode, ja sam se najao. Šta ti ga ispa? Se isprilio ova, a? Mali, šta vod piti? Ovo i oni zadovoljni. Još malo sirke. De, hajde. Neću. Recino, u našoj kući to nije svaki dan. Bacit će flašu dole. Oće. Jebem ti. E, sad ako misliš da će ti neko dobavit, zezne se. Evo ti ide komšija, Sašu, boge svoga. Ti ko da namjerno? Mjauči, mjauči. Ti, Noa. On namjerno. Nas u zgradi ne znaju svi, o tebe bome znaju. Ma, na što on radi? Ha? On ti bude u onom vrtiću, ja i Ivana sjedimo u dnevno. I on je popio vodu iz svoje flaše, on frkne iz vrtića praznu flašu. Ne. Ne, Ivana baš će opet, ne dajmo. Oće. Opet, dijete inteligentno. Ja. On zna kad će biti flaša. Šta vi imate i svijetu, zva sve tam dijete s sobom. Hoćeš biti sine vode? I? Fidovu. A gdje su suze? Nema suza. Gdje su suze? Ej, Anđelš. To je kuja. To je na bosanski kuja. Malo se napije voda, nemoj bacat flašce. Narode, eto vidite, mi pitu skrkali. Mira ne odustaje, bome neće biti ni za večera. Ja jedem najsporije od vas, pa. I eto, narode, nisam, mi ćemo polako ići, evo šta je ostalo. Salate, nako ostalo. O, nije, nije, vidiš, nije. Toga je dosta ima, a ovu Ivana je dobro stučena, moje, pa jedno, 40% je se pojelo. Mi ćemo svoje raje zahvaliti, ovako češće malo napraviti. Ne, ja, smora, eto, idući put vi nas dočkaš da pa ćemite. Ne bi Bog ubio. E, čao Mirkane. Čao Raja. Hvala na kraju. Čao ljudi. Čao ljudi.